Nedelja. Šta to stalno izvlači iz sećanja? Zaista je ta pesma jedna oda ljubavi i ona u meni budi neka najlepša osjećanja i uz tu pesmu sam, moram da kažem, i poljubio jednu devojku. I ceo taj sklop kako je napravljena ta muzika budi u meni najlepša osjećanja i vezuje me za neke mnogo lepe osmijene. Kada je učiteljica čula da ja znam da sviram, ona mi je rekla, pa što ti ne bi donao kao pa na odmoru malo na času muzičku, malo da im sviram deci kao šta su stajati, to učim da predstavim sebe. I tad se desio taj klik. Kada sam je video, ja sviram, oni me slušaju, pa se to nešto lepo dešava i ta energija je mene obuzela i tada sam ja zaista shvatio da želim da budem na bini, da želim da se obraćam ljudima kroz svoju muziku. Koje pesme voli i zašto? Aleksandar Sofronijević u emisiji Tri note. Nedelja 14.30 RTV 1.